dobrodošli u prvi dan vlogmasa! Da, snimam vlogmas, wow! Nije, ja nisam očekivala da će se ovo desiti. Nadam se da ću izdržati svih 25 dana, jel? Jel to ko traje vlogmas, valjda, vidjet ćemo. Možda čak izdržam i duže. Koliko optimistično. Uglavnom, da, evo me, snimam vlogmas. Jako sam srećna, jako sam uzbuđena, zato što prva stvar, imam kameru. I kao, kvalitet videa će biti mnogo bolje. Sećam se kad sam pre fazom 2 godine pokušala da snimam vlogmas, taj neuspeli pokušaj vlogmasa. Jako je bio loš kvalitet. I evo nas sad ovde sa kamerom, jedno 2-3 godine kasnije i ja snimam vlogmas. Današnji pozdravi idu za... Hvala vam puno što pratite moj kanal, mnogo vas volim. I možemo da počnemo sa prvim videom vlogmasa. U današnjem videu vas vodim u novogodišnji shopping sa mnom i onda ćemo da ukrasimo ovu pozadinu iza mene, zato što mi je malo depresivno da snimam vlogmas bez novogodišnje pozadine. Ove lampice sam isto kupila danas, ali dobro, morala sam barem nešto da stavim da ne bude baš potpuno bez ikakve pozadine, tako da sad možemo da pređemo na deo gde ja kupujem ukrase za moju sobu i gde vam pokazujem šta sam to kupila. Zapravo ovo je više neki Christmas haul. Uglavnom, možemo da počnemo sa videom. Jedna mala napomena, zapravo je deo kad idem da kupujem jako kratak, zato što nisam mogla da snimam u prodavnicama, ali da, to je to. Možete da pogledate taj mali insert kako Ana i ja idemo da kupujemo novogodišnje stvari i onda se vratite ovde u moju sobu gde vam ja pokazujem šta sam kupila. I ćao ljudi, krenuli smo u novogodišnji shopping i bukvalno to je moj najomiljeniji događaj u godini jer obožavam novu godinu. Tako da u suštini idem u prodavnicu koja se zove Jumbo jer bukvalno ima najlepše novogodišnje stvari ikada. Tako da, eto, idemo da kupim ukrase za moju sobu da bismo ju ukrasili i onda ćemo da vam snimamo šta smo to sve kupile. Pričamo u množini zato što Ana ide sa mnom, ali ona je čovek iza kamere. Ćao. Tako da, eto, to je to. Sad krećemo u Jumbo i nadam se da ćete uživati. Ćao. Smo završili kupovinu u Jumbo, jako smo lepe stvari kupile i jako zanimljive i sad idemo do prodavnice Milano, to je kineska prodavnica, da završimo našu kupovinu i onda se vraćamo u kući da vam pokažem šta smo sve kupile. I dobrodošli nazad u moju sobu, nadam se da ste uživali u našoj novogodišnjoj kupovini, a sada možemo da počnemo sa dekorisanjem moje divne pozadine. Dakle, kao što sam rekla na početku, prva stvar koju sam kupila danas su ove lampice, prelepe su, novogodišnje su, sve što mi je trebalo, njih sam kupila u kineskoj prodavnici Milano. Sljedeća stvar koju sam kupila je ova prelepa jelka. Kako je ova jelka dospela u moju sobu? Mali story time. Ana i ja smo htjeli da kupimo pravu malu jelkicu, mislim ne pravu. Ok, kapirate što hoću da kažem, malu jelkicu za našu sobu koju bismo okitile, ukrasile i sve to. Onda smo pronašle ovu jelku koja je već okićena, iskreno bila je lepša od svih drugih jelki koje su bile skuplje. I da, ova jelka će da stoji ovde u pozadini, mnogo mi se sviđa, crveno, zlatno, slaže mi se u sobu, jelka je prelepa i eto. Ta jelka će da stoji ovde do kraja vlogmasa, uživajte u pogledu. Sljedeća stvar koja treba svakoj jelki su poklončići koji će da staje ispod jelke. Ovo su zapravo fun fact ukrasi za jelku, kao za pravu jelku ukrasi. Ali mi ih za to nećemo koristiti, nego ćemo mi da ih stavimo kao poklončiće ispod naše jelke. Nadam se da će ovo lijepo namestiti, a ne valja ovo. Moja omiljena stvar koju sam kupila danas je ova prelepa sveća. Čekajte ovako, e da. Ovako izgleda, piše it's the most wonderful time of the year. Prelepa je, mnogo je volim, mnogo mi se sviđa i sada ćemo da je stavimo pozadi i da je zapalimo. Zapravo Ana će da je zapali pošto se ja plašim. Tako da sada ćete da gledate ovu prelepu sveću u moj pozadini za YouTube videe za vlogmas. Sljedeće što imamo jesu novogodišnje čarapice. Dve izgledaju ovako, evo da jednu približim, valjda se vidi. Ok, to je to. A druga izgleda ovako. Šta je ideja? Da ova bude u sredini, a ove dve sa strane, tu pozadi. Ne znam da li ću njih sad okačiti zato što hoću, okej, hoću, sad ću ih okačiti, Ana iza režije javlja da ćemo ih sad okačiti. Uglavnom, ja imam jednu tradiciju da, mislim, ja sam jedno veliko dete u duši i onda ja svake godine na novogodišnje veče da mrazu ostavim mleko i kolače i ovako jednu čarapicu
i da nam razmi donese slatkiše. To je to, sad kad ste saznali da imam 5 godina, možemo da nastavimo s ovim videom. S obzirom da sam mnogo zaboravna, zaboravila sam da kažem da su sveća i paketići iz Jumba također, a čarapice su iz kineske robne kuće Milano. I idemo dalje, u suštini ovo, dragi moji, će biti moja pozadina za ceo vlogmas, to je to sa pozadinom, to je to što smo Ana i ja danas kupile, ali imamo još dosta novogodišnjih stvari koje smo kupovala ove godine, koje bih ja u ovom holu htjela da vam pokažem, tako da možemo odmah da nastavimo. Prvo što imamo ovdje je sa ovim novogodišnji ukrasi, kao irvasi za Jelku, da, preslatki su, iskreno nam se su fokusu, jesu, okej. Da, ovo ćemo koristiti za Jelku, mnogo su slatki i oni su iz Lidla. Možda čak mogu da se upotrebe i za pozadinu, vidjet ćemo još za šta ćemo da ih koristimo, ali svakako preslatki su. U Lidlu inače ima jako zanimljivih novogodišnjih stvari. Moji prijatelji Boris i Rebeka su kupili nekog toliko slatkog pingvina koji peva novogodišnju pesmicu, tako da... Prelepo, ja želim tog pingvina. Sljedeće što imamo je ovaj preslatak Irvas koji je iz Jumba. Ja njega previše volim, on je toliko sladak. I da... Irvas, uhu! Sad narednih nekoliko stvari koje vam pokazujem su sve iz Jumba. Znači, Jumbova novogodišnja kolekcija je sve na svijetu. U suštini... Sneško. Sneško Belić. Imamo još jednog Sneška kog smo kupili prošle ili pretprošle godine koji je također presladak, ali ovo nam je novi i mnogo je sladak. Plot twist, Sneško nam se mnogo svidio, tako da je završio u pozadini. Ćao, Sneško! Srećan vlogama s vuhom. Idemo dalje. Sljedeće što imamo je meda. Ne znam šta da kažem za ove ukrase, osim da su prelepi i da mi se mnogo sviđaju. I tu je meda sa nama ove godine. Tako da, zaista imamo prelepu novogodišnju dekoraciju za ovu godinu. Baš sam zadovoljna. Ja cijenim dobru novogodišnju dekoraciju. Idemo dalje. Zatim imamo ovaj kao venčić sa Deda Mrazom. Ne znam što da kažem, osim opet prelepo, jer ja nemam drugi opis za ovako lepe ukrase, okej, okej, tako da idemo odmah dalje. Ovo sljedeće dve, tri stvari je kupovala moja mama, tako da nisam sigurna potpuno dakle su, ali mislim da je ovo iz Pepka što ću vam sad pokazati. U pitanju su kao pečati za kolačiće, mi ćemo verovatno koristiti za medenjake, ja mislim ili nešto tako, ne. One druge moja da koristim za venje. Uglavnom za neke kolačiće, šta je poenta da kao stavite na pečat, jer se vidi to, valjda se vidi, stavite na pečat i utisnete ovaj oblik i onda to ostane na vašem kolačiću. Tako da preslatko je i opet kažem, mislim da je iz Pepka. Što se tiče ostalih oblika, imamo Irvasa i imamo Sneška. Jel se vidi Sneško? Vidi se, evo ga. Biće jedan video u vlogmasu kad ćemo zajedno da pravimo kolačiće, tako da ću vjerovatno upotrebljavati neke od ovih stvari, mislim da će to biti jako zabavno. U duhu kolačiće i hrane, sljedeće su modlice za kolače koje su iz neke kineske robne kuće sa bežanijske kose, tako bar kaže moja majka. Tako da ovako izgledaju modlice, malo svetlo čudno, evo ovako se vide, super, dobro. Imamo jelkice, imamo čizmice, ove anđelčiće, pahuljice. Preslatko, jedva čekam da pravim medenjake sa ovim. Sljedeća stvar je iz Lidla i ono što ovdje imam jeste ovo za pozadinu. Ćao! Ćao, YouTuberke! Pozdrav za mog druga Aleksa u ovom videu koji me je sad pozvao i ometa mi snimanje. Hvala Aleksa! Sljedeće što ovdje imam jeste ovo iz Lidla. Ne znam kako da objasnim šta je. Kaže, dekoracija za prozor. Ali ovdje je slika kako bi to trebalo da izgleda, samo da vidim da se to vidi. Okej, ne vidim od sebe, valjda se vidi. Vidi se. Uglavnom da, ima lampice pozadi i onda se to nekako zakači i to svijetne. Nisam baš sigurna kako ovo funkcioniše, ali da, to je iz Lidla. Posljednja stvar za danas koju smo danas kupila Ana i ja u robnoj kući Milano, kineskoj, jel da? Novogodišnja kapica. Imam neku ideju da svako ko dođe u moj video dobije da snima sa novogodišnjom kapicom. I ja imam novogodišnju kapicu koja je ova iz Jumba, ova je iz Milana. Tako da kupili smo još jednu novogodišnju kapicu i mislim da bismo negdje u kući trebali da imamo još jednu i neke uši od Irvasa. I tako bit će ovo zanimljivo vlogmas. To bi bilo to što se tiče ovog hola. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste, lajkujte, prijavite se na moj kanal i komentarišite. Ukoliko želite pozdrav u sljedećem videu, napišite to dole u komentarima. I to bi bilo to. Vidimo se sutra u sljedećem videu. Ćao!